Dobar dan, moje ime je Svetko. Danas ću vas povesti da vidite zeleni spori voz broj 5633 kroz 5634, koji već više od 50 godina vozi po visokim obroncima planine Daliang sa prosječnom brzinom koja jedva prelazi 30 km/h. Trasa ovog subvencionisanog voza duga je 353 km. U proseku na svakih 13,5 km nalazi se jedna stanica. Cena karte već godinama se ne menja. Najjeftinija je 2, a najskuplja 25,5 juana. Osim što omogućava seljacima da prošire trgovinu, također im služi kao sredstvo kojim svoju živinu i stoku mogu da prevezu iz sela do pijace. Pedesetosmogodišnji Ji Kemu-ge radnim danima ide u sela na planinama Daliang da kupi svinje, ovce i goveda. Kada je imao 20-ak godina, počeo je za to da koristi subvencionisane vozove. Kada je 2017. godine završeno uređenje vagona za kargo, njegov posao se još više zahuktao. 我们这个行李车是17年进行改装，为了这个方便这个空气的流通，设置了14个这个天窗，也有一个栓挂处，大型的伸出上来啊，把它栓挂在这里。为了安全，我们还设置了这个排泄孔，便于我们的清扫。 Da bi se zadovoljile potrebe meštana, prostori za prevoz robe na ovoj trasi postavljeni su tako da seljacima uštede na troškovima prevoza. Za većinu seljana stanica se nalazi odmah ispred kućnog praga, tako da imaju veoma dobar prilaz vagonima. 我们提前收到他们的电话之后，我们就会统一的安排，把这个货物全部上完之后才会发车。 Uvek veselu i ljubaznu kondukterku Asi Agu seljaci vole kao da im je rod rođeni. Kako bi seljanima narodnosti Ji pružila bolju uslugu, ona je svoje kolege povela da uče jezik Ji i tako otvorila most komunikacije između seljana i osoblja sporog voza.这个算两斤噻，22斤8两。他在这个车上交易，比如说卖鸡也好，卖土豆也好，卖花椒也好，卖他的这个荞麦也好，所有的这农副产品在这个小卖市场都在交易。你还要老乡找到你，你还要去给他做一些翻译，你还要去帮他看秤，还要帮他算账。 就是你一直就是一个忙碌的状态。51斤，我都叫钱就要噻，就是502，就是给你501，吃饭就让给他了。人家大学生很不错的，这高中毕业考起大学了，吃饭嘛热情热一下，可以。也就是说，你在这个工作的过程当中，一直都是在就是被需要，有什么大事小情都在找你，就是一种被别人需要的，也是一种。 幸福感，自己觉得自己非常有用嘛，有价值，就是这种心情。 Upravo tako, osim domaćih životinja poput živine, svinja, ovaca i krava, ovim vozom često se prevoze crvene trešnje i jabuke sa planina Daliang, zelena paprat i maslačak, teške vreće krompira i batata, kao čisto belo korenje hujtunije i drugi proizvod. Sa godišnjim dobima smenjuju se i poljoprivredni proizvodi, donoseći radost i nadu seljanima. Ove godine, ka planinama Daliang otvorena je i dvostruka pruga Chengdu-Kunming. Ipak, kao i nekad, spori voz nastavlja da prolazi kroz planine Daliang, omogućavajući seljacima i školarcima koji žive pored pruge da putuju poslom i u školu. Poljoprivredni proizvodi iz ekoloških i čistih planinskih predela putuju ka spoljnjem svetu, a proizvodi široke proizvodnje prevoze se duboko u planine. Iako spor, ovaj voz uvek je pun topline i nade. Moje ime je Svetko. Vidimo se u sljedećoj epizodi.